šta drugi hoće da vi mislite, šta treba vi da mislite. Evo jedan dobar primer, danima već traje hajka na Đilasa. Par beogradskih dnevnika, odnosno novina, i još k tome dve televizije pokušavaju uporno da ocrne Đilasa, torpeduju ga sa svih strana. Šta to znači? Izgleda kao, eto, svi znamo da je Đilas, Bože moj, neki krivac, nešto je loše uradio i tako dalje. Verovatno i jeste. Nemam ja pojma baš tačno šta je Đilas sve u životu radio, međutim, neće biti da je Đilas jedini u celoj priči, a na njega je povika. Iskustvo me uči, gledajući te dnevnike i te televizije, da se na nekog planski diže hajka, pa se posle toga odustaje. Znate, da su pohapšeni svi koji su osvanuli na naslovnim stranama kao lopovi, danas zatvori više ne bi imali mesta. To se nije dogodilo. Povika na jednoga, povika na drugoga, povika na trećega, na 35. na 55. i ništa, 2-3 dana i smiri se hajka. Po mom mišljenju, cijela ova frka koja se diže na Đilasa ima zadatak da, eto, obezbedi sutra na jedan vrlo čudan način, da obezbedi koalicijnu ljubav između Demokratske stranke i Srpske napredne stranke u budućnosti. Vi treba da steknete utisak da su Demokratska stranka i Srpska napredna stranka u ratu. To je ono što vi treba mislite iz ovih novinskih naslova, ali oni su sve, samo nisu u ratu. I tu se, po mom mišljenju, bit će velika koalicijna ljubav, samo da prođu neki izbori, ispostavit će se da je ljubav izuzetna. Tome treba posluže i neke ankete koje u posljednje vreme trče kroz prostor. Naime, treba da pomislite kako stvari stoje sa političarima i partijama. Ej, sad kaže Faktor Plus, naša agencija neka, koja kaže da SNS ima 43,1% u ovom trenutku, Demokratska stranka 12,8%, SPS 10% i tako dalje i tako dalje. To su priče za malu decu. Naime, moja je procena da SNS od pridike ima 43%, ali na 30% uzorka. Odnosno, na 30% izlaznost možda ima 40%. Možda ima i 43%. Međutim, nemojte zaboraviti nikako da je to 12% biračkog tela uopšte. 12% biračkog tela, to je ono što su imali kad su došli na vlast, to je ono što stalno imaju. To su imali u Zemunu, to su imali svuda. U Zaječaru uvek to isto oko 12% biračkog tela. Šta to znači, drugim rečima? Svodi se na aktiviste, porodice aktivista, nešto državnih službenika, onih koji uvek glasaju za vlast. Sve u svemu, ne pomeraju se. Cela ova politika koja je za godinu i po dana pretrčala Srbijom, gore, dole, ništa, mrtvo more. Gde si bio, nigde, šta si radio, ništa. Sve se svodi na tu neku, na te neke aktiviste. Pritom je vrlo teško oceniti uopšte šta se tu dešava, iz prostog razloga što, kako koji izbori se dešavaju na lokalu, a malo kasnije ćemo i pričati o tome, kako se koji izbori dešavaju na lokalu, ima mnogo čudnih poteza koji se ranije nisu primenjivali u našem izbornom procesu, ili su se pojavljivali, ali ne u velikom obimu. Tako da suštinski vrlo teško odrediti koliko ima. Tu je i neka ocena političara kao učinak aktuelnih ministara u vladi Republike Srbije. Aj pogodite ko je prvi. Pa naravno Aleksandar Vučić sa ocenom 4,3 od 5. I to je priča za malu decu. Tek je to priča za malu decu. Prosečan Srbin, nijednog političara u Srbiji ne bi ocenio većom ocenom od dvojke. U najboljem slučaju, znači govorimo o prosečnom glasaču, gde se namiče ovih, pa Ivica Dačić 3,2, Ivan Tasovac 3,1, ne znam na osnovu čega je Ivan Tasovac juče je postao ministar, kad je već tek 3,1. Pa Vanja Udovičić, ja bih volio da znam šta je uradio uopšte Vanja Udovičić, ikada i igde, evo da vidim šta je uradio pa je zaslužio trojku i tako dalje i tako dalje. Naravno, možete pogoditi ko ima najslabiju ocenu. Saša Radulović, jedini ministar u srpskoj vladi. On je jedini ministar, ovi drugi su samo, kako bi rekao, vazali. On je jedini koji kao nešto ministar, nešto talasa i praktično demaskira vladu.
Davno bi ga ovi škartirali, nego je problem, treba opet rekonstrukcija, a tek je završena jedna, pa sad treba druga, vrlo je nezgodno, makar da je jedan ministar, to se zove rekonstrukcija, znači mora opet prođe skupštinsku proceduru, mora sve, pa im je vrlo nezgodno. I gle, baš taj Saša Radulović, jedini srpski ministar koji je dao koliko toliko neke prihvatljive mere za privredu, naravno, one su danas obesmišljene time što je pola prošlo, pola nije prošlo i ko da ih nema. Međutim, on je jedini tu nešto za talasovo mrtvo more, on je dobio najslabiju ocenu. Prema tome, ovo sam mogao ja u mojoj garaži ili negde da uradim ovu istu priču, istu anketu, da bude jednako validna kao i ova. S jedne strane imate poviku na Đilasa, što će objektivno i pred izbore na Voždovcu, a i pred izbore u gradu Beogradu, ta povika na Đilasa će učiniti kompaktnijim i motivisanijim pristalice Demokratske stranke. I time će ih više izvući na izbore. O, znači kako Srbi funkcionišu, samo mu reci nemoj i ko da si ga tero. Tako da sve ove ankete koje trče, ja sam čuo neke nezvanične priče, da je prava snaga SNS negde oko 24%. Što bi značilo na izlaznost od 30%, 6-7%. Možda i to preterano, možda je objektivno, ne znam. U svakom slučaju, Srbija danas ima problem sa gubitkom legitimiteta, nelegaliteta. Vama je danas dovoljno na lokalu da imate nekih 12% biračkog tela i da možete udobno da vladate time. Prosto, izađe 30%, vi dobijete od toga 40%, 10% vas nagradi sam izborni sistem od onih koji su otpali i vi imate sa 12% biračkog tela udobnu većinu u nekoj opštini. Tako je doteran izborni sistem je dotle došao. S druge strane, naš izborni sistem je tak, izađe jedan, dovoljno je, nema nikakvog cenzusa. Dakle, ovi rejtinzi, njih treba uzimati veoma, veoma sa velikom rezervom. Ti rejtinzi nisu tu da izmere koliko neko vredi, nego da vam sugerišu šta vi treba da mislite o nekome. Tako da klonite se verovanja u razne ankete, klonite se spinovanja, nemojte uopšte razmišljati na taj način. Ovde se stvari vrlo neprijatno i onako sekirom se rade, što kaže, nije mnogo sofisticirano, nego onako. Hoću da kažem da treba uvek voditi računa kad se ovome radi. Neki Đilasa, evo to je u sklopu napada na Đilasa, neki Đilasov sekretar je rekao, navodno, Srbi su lud narod, treba ih okupirati. Skandalozna izjava funkcionera DS-a. Neko napada direktno Đilasa, neko malo okolo, pa preko sekretara, pa 300 čuda, jednom reči opšta fertutma na Đilasa. Vi ako stvarno mislite da oni koji su pre samo 3 meseca sklapali onaj veliki ugovor o Beogradu na vodi, da se sad nešto ne podnose, bit ćete mnogo naivni ako tako razmišljate. Na kraju kraja, i da je rekao ovaj Đilasov sekretar to, on to nije rekao u nekom javnom nastupu, rekao je negde privatno. Ko od nas bar nekada privatno nije rekao da, i pomislio da su Srbi lud narod? Ništa novo nije, ali preko spina može se dotera dotle da to bude uhuhu. Tako da ne treba mnogo, kažem, pažnje poklanjati tome. Telefon za vaše uključenje je 011-361-5361, naravno Skype dolazi u obzir. Evo, šta je još jedna priča koja je vrlo važna. Ovaj budžet se neće, kako kaže ministar Krstić, neće biti rebalansa. Budžeta izguraće se bez rebalansa. Budžet je zakon. Mali broj ljudi tu uopšte zna i uopšte slabo se o tome razmišlja. Budžet je zakon. I sad vi imate donesenje zakona. Budžetu predviđene su stavke do poslednje. Ako hoćete negde da upumpate novac tu, pojavio se neki kredit, recimo. Uzeli ste pare na zajam. Morate da napravite rebalans budžeta da biste te pare uveli u budžet. Međutim, to će se preskočiti. Prodato je za 8 milijardi valjda državnih obveznica, ta lova ulazi u budžet mimo zakona o budžetu. I neće biti rebalansa. To je ovako vrlo, vrlo neobično. Mislim da se na taj način uvodi
I do sad se budžet, po mom mišljenju, trošio krajnje proizvoljno. Zato i nema završnog računa 12 godina. Trošio se onako nasumično, šta kome kad treba, prebacuje stavke u stavku, što inače ne sme se radi. Međutim, to je izgleda bila prostranjena praksa, a sad se uvodi, čini mi se, još jedna još gora praksa, a to je da se pare uvode u budžet bez rebalansa budžeta. Što znači da rebalans praktično više uopšte ne mora se radi. Budžet postaje jedna plivajuća kategorija, kad kome treba zahvati i kad ko hoće uvede pare u budžet, iznese pare iz budžeta. Počinje je bio ono, jedan mali Teksas. Sam budžet naš otprilike izgleda ovako. Svaki stanovnik Srbije, onaj siromašan, bogat, dete od 2 godine, starac od 90 godina, svaki stanovnik u proseku za ovaj budžet daje 1000 evra godišnje. Toliko je naš budžet sada, svako daje 1000 evra, što znači moja porodica daje negde 5000 evra, 6000 evra, od mog tonskog snimatelja 5000 evra daje, onih 5000 evra koje nemate. Vi to ne možete dati iz džepa, vi to plaćate svojim siromaštvom. Jer nemate drugog načina da platite. Znači, živite ko miš da biste punili budžet. Doduše, sad kako to izgleda? Vi plaćate siromaštvom, pa sad meni je, ili mom tonskom snimatelju, vrlo teško da izdvojimo 5000 za budžet. Miškujić isto plaća kao i mi. Naravno, vi plaćate između ostalog i preko PDV-a i na mnogo načina se plaća taj budžet. Suština cele stvari je ovome. Vi budžet plaćate da biste od države dobili neke usluge. To se malo i zaboravilo. Nama se čini da državu plaćamo da uopšte postoji. Plaćate državu da bi ministri mogli voziti automobile, da bi državni sekretari mogli da divljaju, stavljaju blickalice, da bi pomoćnici ministara i pomoćnici državnih sekretara mogli da putuju, da se bahate i tako dalje. U stvari, budžet služi za sledeće. Vi plaćate, dajete određeni novac da biste imali zdravstvenu uslugu. Dajete, izdvajate određeni novac preko svojih izabranih predstavnika, dajete novac u budžet da biste imali pravosuđe, znači pravdu, da bi neko lovio kriminalce, plaćate zaštitu na taj način što plaćate policiju, ona je tu da vas štiti, nije ona tu da štiti narkodilere u Lazarevcu, nego štiti vas. Zatim, plaćate vojsku da bi vas branila i tako dalje. Budžet ima svoju neku, da kažem, razumnu osnovu, kao i u drugim zemljama. Međutim, šta se ovde dešava? Vi plaćate zdravstveni sistem da bi vas maltretirali od šaltera do šaltera. Odete kod lekara opšte prakse, sačekate red, jeli, ili zakažete, onda vam on da uput za specijalistu, onda dobijete dan kad ćete doći da vam zakažu, pa onda tad dođete da vam zakažu, pa idete i tako dalje. Jednom rečju, zdravstvena zaštita je i u strukturalnom i u proceduralnom smislu katastrofa. Katastrofa. Vi to plaćate. Dobar dan. Halo, dobro jutro ili dobar dan. Dobro. Prijatelju Erdoganović je ovde. Pozdravljam te, ljut sam kao ris. Da puni se. Ne volim da radim, a evo morao sam da čistim sneg. Eto uzroka naše propasti. Otkud sneg? Pa ja ovo patam, deca spavaju. Žena, nemoj da diraš decu, konji od po 100 kila i tako, eto. Ljud sam kao ris, posebno posle spinovanja, a nisi pročitao ovaj spin što mene najviše raduje od Vuka Draškovića. Srbija je, kaže, vrlo slična i blizu putu Ukrajine. Pusti Draškovića. Draškovića ne broji ni u šta. Šta, Drašković? Draškovića ne broji ni u šta. Kako me ni u šta? Evo razmešta kadrove po svetu, drma diplomatijom opet, evo sad generalni konzul u Njujorku, bliska prijateljica Dane Drašković. Čoveče, Bože. Njene bliske prijateljice, frizeri, stilisti i svi ostali su svi se napunili do vrha. Pa, hvala Bogu, prijatelju moj, i sad ti kažeš nije niko i ništa. Pa, ajde, nemoj sad baš tako, ni da ni podaštavamo te stvari. Presrećan sam zbog Ukrajine, nadam se da će Srbija krenuti njihovim putem. To treba da bude buduća osnova svake opozicije ovoj vlasti. Možemo mi da pričamo i ovako i onako, ali temelj države, odnosno temelj politike za Evropsku uniju ili protiv nje. Ja ne vidim drugu razliku, veruj mi. Evo, Drašković kaže, svim srcem se zalaže 20 i ne znam koliko godina za Srbiju na zapadu. Pa ja se zalažem za Srbiju, ali duhovno. Ali ne fizički. Tako da hoću da ti kažem, ne znam,
sva sreća što postoji ta Ukrajina, mada se ona naslanja na Rusiju, ali ovaj, ipak imamo neku zvezdu u vodilju, da vidimo da možemo da se iščupamo nekako iz nekih kanđi čeličnih. Ne znam da si juče slučao gosta kod Marka, bila je ona Marina Raguš. Da. Pa nešto je ona napomenula, kao što mi svi kao otprilike znamo, da hoće da sklepaju tu Balkansku federaciju. Ne znam, teško mi pada. Evo sad gledam slike, juče je završen autoput Ibrahim Rugova. Gledaš ove slike kako se radi? Vidio sam. Da i Mrka gradi, ne bi mrnuli još iz Prištine. Nemoj moliti da mi ga pominješ. Taman sam zaboravio tog čovjeka, ali opet i kažem, možemo mi da ga napadamo, jer bolje sad ovaj Antić što je došao. Na ne, bre, sve to isto matrično se pojavljuju. Pa zato ti kažem, nemoj to... Naš narod kod ih isti tatko pravio sve. Upravu si to, personalno, Mrka ne valja, Antić je bolji od njega. Pa sad nam je lakše. Bar je mlađi. Tako da... Malo sam se samo razočarao, ipak, pošto je Marina bila i narodni poslanik i tako dalje, ipak je to, pozdravljam ono što hoće da napravimo. Ja mislim da je to i krajnje vreme da napravimo neki sličan Jad Vašem, kao što je recimo u Izraelu, da napravimo i neki spomen park ili kosturnicu u Beogradu za srpske žrtve, samo ja i lično mislim da se to nikada neće desiti. U našoj generaciji neće. Jer zbog čega? Kažu da bi bilo oko 1.700.000 žrtava u prošlom svjetskom ratu u Jugoslaviji celoj. Od toga Srba ne znamo koliko, ali ako se sada rašiste koliko su ubili Nemci, pa ajmo da uzmemo Italijani, Mađari, ti okupatori, Bugari, ovamo namo, ostaće zastrašujuća cifra, neće se znati ko ih je ubio. Još uvijek se to drži pod velom tajne. I ne smiješ ni da izgovoriš. Da. Zato ja mislim da to neće uspjeti. A drugi savjet što nam je dala, hvala joj, kaže da nađem još trojicu sličnih meni kao mojih mišljenja, da se registrujemo u APR kao građansko udruženje i da krenemo da radimo. Pa ja kad bi našao još jednog, ja bi zajedno očistio cijelo je puta, ne bi ja sam čistio ovdje, ima 100 kuća. Za zajedničko dobro, a kamo li da nađem četvoricu, pa da, mislim, ne znam, teško mi je to sve da stvarim. Ako su takvi savjeti od budućeg doktora, mislim zaista. E sad, prijatelji, imamo li mi šanse ovako razjedinjeni da se izvučemo ispod šape Eurounije? Samo u slučaju neke erupcije. Inače, Srbiji u miru da se okupe oko nečega i da imaju neki plan, vrlo teško. Bravo. Evo, to sam, ja sam se sporio s jednim mojim prijateljem koji je rekao samo, kaže, neka svetska tektonska pomjerenja, kaže, ako se, kaže, u Rusiji, u Nemačkoj, u Francuskoj, kaže, ako se probudi njihov nacionalizam, probudit će se i u Srbiji. Znači, da li je moguće da smo mi toliko zavisni od spoljnog uticaja, to je prosto nevjerovatno. Ja opet, ne dajem ti za pravo, ali možda si u pravu. Možda među ovim klincima čuči neki novi crni Đorđe, pa da upali malo, da zagreje ove Srbe. Ja se opet pa verujem u tu Božju promisao je sada, gledajući ovako ovo naše jadno ekonomsko stanje, evo pao sneg, oni opet se zaglaviše. Kaže, iznenadio ih je, u jesen je počeo da pada sneg i tako, ne znam više zaista, prijatelju. Slabe su nam snage, ne mogu više da plivam uzvodno, počinju sve slabije da mi budu zavesla i zato, eto, slušam, u pravu si za taj kontraspin. Treba narodu otvarati oči, ali kako, prijatelju, kad su sve svetske banke, svi bankari, svi lažiguzi su se strpali u Srbiju, ja prosto ne mogu da shvatim šta smo i mi toliko. Te revizija istorije Prvog svjetskog rata, te ne znam ovo, te ponovo jure, sad agenti FBI, jesi čuo da su agenti FBI-a došli ovdje da vršljaju po Srbiji i traže ubicu i ovi braći Bitićija? Da, čuo sam. Evo ga, onaj mučeni Guri, eto, to je jedan od ljudi sa kojim bez razmišljanja stajem u stroj za njega. Znači, to je, znam čovjeka, ne ovako preko, nije ni važno. Evo, hoće da ga strpaju u ću, ja zaista ne znam, teško mi je zaista. I da će se pojaviti neka patriotska organizacija koja će da okupi malo te nacionalne snage, ja zaista ne znam, ali... Da. Da. Koji god članak uzmeš da otvoriš, to je spin. Zdravstvo, školstvo. I znaš kako se zove novi ministar obrazovanja? Ne. Pa
ne može, znaš kad je bezlična ličnost. Potpuno, potpuno. Ja, i postoje ga Mića Jovanović. Šta je sad on bolje Žarka Obradovića? Aj, molim te objasni. Ko je ovaj čovjek što je došao na čelu BIA? I znaš ako se zove? Ne, potpuno su aparatčici, ono što se kaže, ljudi bez pečata nekog ličnog. Pa znam, pa u pravu si, apsolutno, znači potpuno, ja ne znam, zaista sam ono što je celog života propagiram, ne smije čovjek da bude zbunjen, ali veruj mi, zaglavili smo se, bar ja u živo blato, ne znam ni da li da, do sad sam pokušavao da pratim i da poštujem neki zakon, da plaćam redovno porez. Više zaista ne znam i da li da plaćam i struju i porez. I s punim pravom mogu kada mi idite dole u Trnovac, pa tamo sjećite njima, ne da ćete dosti. To sam neki dan pričao, slušao sam sigurno. Nemojte meni da sečete struju. Pa čovječe, sam vredi što sam te slušao, dnevno seku, kaže, oko 750 ljudi. Znači, prošlo je 3 mjeseca. Koliko je sa to? 10.000 ljudi bez struje. Pa gde ste da se udružite da kažete dosta tiranije, čovječe? Znaš, volio bi da vidim etničku strukturu onih koji su isključeni s mreža. Pa kako ja znam čovjeka dole, mučenik. Mučenik ne radi nigde, imaš preko 60 godina, ima decu u inostranstvu, neće mu pošalju $100, be, čoveče Bože. I sad ja treba, ti kažeš da pogledam komšiju, a treba ja da idem sad da mu pomažem. Ja četvora deci koji ti, ne znam gde ću i kako ću i šta ću. Pa to je nenormalno, ja ne znam šta se dešava, da smo toliko rastu, ko je ubacio taj crv? A opet, nikad taka Srbija nije bila. Ti znaš ona institucija mobe što je bila. Kako da ne, nikad ovako razjedinjena Srbija nije bila, ali pazi, i poradilo se na tome, nije to spontano nastalo. Ma ko je poradio na tome? Gde je ta akademija nauka? Gde je ta naša pravoslavna crkva? Jesam ti rekao, znači, šta rade grčka crkva? Ma ne smete da odsečete siromahu struju, stupamo u štrajk istog momenta. Da. I normalno, eno, Grci stadoše na noge ljudi. Stoji crkva iza njih, stoji intelektualci. Crkva stava iza njih. Stoji vojska, svi su ibra iza njih. Ja ne mogu da shvatim šta se dešava, bro. I zaista, eto, kažem ti, hajde, molim te, s vremena na vreme dovedi nekog gosta koji iole, ako mu je ostalo nešto 2-3 grama pameti, pa da nekako vidimo šta ćemo i kako ćemo. Veruj mi, svim srcem očekujemo ove izbore na Voždovcu. I upravo je, gledao sam Vlada Đukanovića pre neki dan, kaže, to je glavni test i tu ako preguraju 40 i to posto što si rekao sa onim 12, odmah će da budu parlamentarni izbori. Dobić, ma ne, kakvi parlamentarni izbori će biti kad se spremi novi ustav. Pre toga neće. Ma ne, nije meni za Vlada Đukanović. Ja slušam moje slušalce što se javljaju. Joj, Vučko, sunce našeg, opet neotitoizam. Opet idolatrija. Pa dajte ljudi da budemo bar i ole malo objektivni. Ja bih bio... Ajde što on priča, on je njihov aparatčik, on je čovjek u, kako se to zove, gore u nome, predsjedništvu, i radi. I ja svakom ko radi za naša stvar, ja mu skidam kapu. On to radi. Ali, brate mili, pa ja ne mogu da shvatim da nema trunčica otpora nigde. Ni u čemu. Pa nije baš da nema, nego prosto, znaš, ti kad nemaš medije, ko da nema otpora. Tebi može se skupi ovde 10.000 ljudi u Beogradu. Ma kako nemaš medije? Kako nemaš? Evo imaš kod Vlade, možeš da se javljaš. Možeš kod Anđusa da se javljaš. Možeš na Fokus da se javljaš. Pa ti čuješ šta ti ljudi pričaju tamo. Pa, ja ne mogu da shvatim to. Ja ne mogu da shvatim. Čovječe, ponosan sam. Živim teško, imam, stvaram i tako dalje. Ispod mene ima još 12 stepenika mučenika. Pa čekajte, bre, ljudi, pa kako i niko se ništa ne buni. To je kao onaj Titanic, ako se sećaš kad se nakrivio, i sad oni gore sviraju klavir i violinu, oni se dole dave, ona prva tri, ona, ovi kažu, ma nije to ništa, to je nepotopivo. Neverovatno. Neverovatno. Ne znam da si sinoć pa gledao na Plavuša. Ma rekao sam, neću da verujem Plavušama više nikad u životu. Miodrag Kostić, naša ministarka i onaj mlađi Krkobabić, šta su radili? Ono iživljavanje nad narodom. Jesi slušao šta su radili ono? Ne. E, odlično. Sačuvao si jetru. Možda si upravo. Pa ne, a kad vidim, znaš, kad neko krene da se javlja, bez obzira o kom mediju se radi, i kad neko krene da se javlja i da čokoladira vlast, ja ne znam zašto po nekom refleksu mislim da je to dogovoreno da se javi. Ja sam to mislio, nije Milane, čast, ja ne znam, evo, pa ti vidiš, ja hoću da... Eto, za malo ustala sam, bar i 100 puta sam protiv svojih uverenja. Hoću da čačnem, hoću da bocnem ljude. Pa javi se da si živ, čovječe, reci svoje mišljenje. Jok, on javi, jao Vučić, što je to, čovječe, pa bez njega ne možemo, sunce našeg neba. Neverovatno.
Neverovatno. I onda ti pokupaj, zaista ne mogu da shvatim. Vidjet ćemo sad, kažem ti, eto, tu je 15. decembar, vrlo blizu, ali poznajući Gebelsove metode, ovo je strašno. Znači, ovo je bukvalno, počevši od teretana, od, ne znam, tamo, trudnica, pomoći, aviona, kanadera, sve će se sad slije u Voždovac. I na kraju krajeva dolazi konačno 2000 dinara i paket ulja i, što je rekao juče onaj Balša, svaka mu čast, eto šta, kako se promenila crnogorstvo, čojstvo. Šta je rekla ona baba? Obraz je obraz, ali 20 evra je 20 evra. I da, pade sve, i Kanjoš Macedonović, sve pade u vodu. I mi, sve. Čuo si šta je čovjek rekao. Znam. Pozdravljam ovim putem Balšu. Ali takvih je ljudi... Koliko hoćeš? 0,1% kao što... Balša je malo, ali kao baba je mnogo. E sad ne znam da li on rođak ovome Balši Božoviću, majko. Ovaj sa, a ne, nije ovaj Balša, on je sa, iz Nikšića. Sinovoga Zeke Božovića. Božovići su odande, ja. I nešto Vasojevića, ovamo ima Božovića, a ovo je Crničanin, teško ima Božovića. E, to su te životne relacije, znači, kad ti tako stara, a ja recimo isto imam tamo iz tih krajeva, recimo se seća moja baka iz tih krajeva, kakva je to bila kremen žena koja je učestvovala u Mojkovačkoj bici sa 13 godina u vunenim čarapama. Pod jednom miškom ranjenika kome cure creva, a po drugu mišku dve granate i ide. A evo sad, evo moja čerka ima temperaturu 36,7. Nazeble je na kišici, sad moram da je lečim. Da. Pa za, to su samo dve, tri generacije, sad ti pogledaj na što se to pretvorilo. Da. I tu me juče pogodio čovjek kad je rekao, kad tako poklekne stara žena za 20 evra, pa šta mi da očekujemo onda... I ne znam da koliko pratiš sad izbore u Crnoj Gori, katastrofalni rezultat srpske ove narodne stranke tamo na Cetinju i na Debeše Mojkovcu. Uopšte me ne čudi. Katastrofalni rezultat. Uopšte me ne čudi. A tamo mi, evo mi svi ovde 30% Srba ima ovamo, držne da zavaravamo se. Ne znam šta da ti kažem, prijatelju, pružam ti svu podršku. Trudit ćemo se nekako da zbijemo te naše nejake snage, ali opet računam, kažem slušajući juče Marinu Raguš, a znajući od ranije, pa po meni je i opet to neka vrsta bekstva. Kaže, ja nisam ni u jednoj stranci. Da. Meni je to nekako, čini mi se, neko opravdanje. Da, imaš opravdanje, što kaže. Ja čujem svaki drugi ovde koji se javlja, kaže, nisam nikad bio u stranci, kaže niko, pa čekaj bre, da li imaš neku simpat. Ja se opet vraćam na Sveto pismo, na kad je Hristos rekao, blagi izbljuvaću vas. Pa budi bar ili vruć ili hladan, ja ne mogu da to shvatim. Gledaš onako svoju propast i kažeš, nisam ja ni za jednu stranku, ali da kažem ja neku. Neverovatno. Da. Glasaću za Dveri. Možda ću pogrešiti zato što su tu u njihovom tom rukovodstvu Čačani. A ti znaš da Čačane zovu Grebić. E sad, ako mi oni to raspetlaju, to je jedan se javio da mi objasni, kaže, kao oni su nekako grebali neku vunu. Ako je to tako, onda nema ja nikakvi problem. Glasat ću za njih, pa da imamo dok ćemo da stignemo. Važi, Karapanđa, hvala ti. Pozdravljam te, ljud sam kao ris, ne volim da radim, prijatelju moje. Da, prijatno. Da, vidio sam šta se desilo u Crnoj Gori, ali to je, jeste, ima 30% Srba u Crnoj Gori i tačno je da i na republičkim izborima tamo, odnosno na velikim izborima, loše prolaze. Razjedinjeni su, M ih je trećina, M idu u pet kolona, ono, ne mogu se saberu nikako, M razbija ih državna bezbednost Crne Gore i tako. Sve u svemu, ništa novo i ništa neobično kada su Srbi u pitanju, tako to ide prosto. Imamo li koga? Dobar dan, želim. Pomaže Bog, Milane. Bog ti pomogao, zdravo. Evo, za početak hteo bih da pozdravim braću i sestre na Kosovu i Metohiji. Željko je kraj telefona, Vagnerijana. Pridružujem se, Željko, pridružujem se, pozdravima. A ti si taj Vagnerijanac. Milane, pa, aha, šta reći posle inženjera Babića? teško je nešto reći. Jeste, ja bi ga prvo molio da se vrati tom starom nadimku, pošto duh druga starog i dalje nama vlada, pa da on bar bude ovako fizička emanacija gore pomenutog, jeli? Dobro, mislim, nisam baš ljubitelj ovog javljanja
i eksponiranje u javnosti, ali vrag je odneo šalu i inženjer je u pravu, zaista moramo se trgnuti. Ovo je stvarno potpuna katastrofa i rasulo, zaista ja ne znam šta da kažem. Mislim da dok ne dođe do stvarne, do stvarnog rasula i do stvarne katastrofe, se Srbi neće trgnuti. Nekako u našoj prirodi, ne znam zbog čega, nemam uopšte dobro objašnjenje, ali u našoj privredi je da u našoj prirodi je da ne reagujemo kako bi ti rekao, dok nas kuvaju kao žabu, ono pomalo, znaš, nego tek kad bude pljas, evo onda se mi nešto kao trgnemo i dođemo pameti, kad je nešto baš ono granično. Ovako mogu da nas kuvaju 100 godina. Milane, mi smo došli do tle, prosto ja ne znam, vi ste stariji od mene, bolje pamtite, ovakvo bezosećajnost za naše bližnje, nama je porodica zaista rasturena, srž bića, zato podržavam Dveri što su pokrenuli tu porodičnu priču, jer moramo prvo da ozdravimo porodicu, selo. Vi potencirate stalno povratak selu, što jeste, evo, ja živim na selu, ali verujte, ne znam da li vi još uvek živite na selu, selo je postalo kao grad, ovde se ljudi stide da kažu da su sa sela, a opet u gradu sve što je negativno, seljak, sve što je negativno, seljačko, ako nešto kažeš što nije in, jeli ti si seljak i slične stvari, znači potpuno je rasulo, nema tog građanskog sloja, tog srednjeg sloja koji drži naciju, intelektualci su kao i uvek potpuno pali. Ja sam vama napisao u jednoj poruci, uživao sam zaista dok vas slušam, kao što sam nekad uživao da slušam pokojnog Kalajića. Nešto ste imate što da kažete, jednostavno možete da artikulišete bes koji se nakupio u nama. Da li će ove mlade generacije izroditi, što kaže inženjer Babić, nekog novog Karađorđa? Ne znam, zaista nisam. Vidite, Željko, ja sam razmišljao, baš dobro da ste vi na vezi, pa ćete mi reći šta vi o tome mislite. Pratio sam vaša pitanja koja ste zvali. Ako je to u okviru moj skromnih intelektualnih mogućnosti. Ma ovo se ne tiče intelekta. Srbi nekako nisu glup narod. Ne, daleko od toga. Ali razum im slabo ide. Srbi su ljudi emocija. Jest. Generalno kao narod adrenalin džanki. Ono. Jest. Narod jest. Koji ima svoje emocije i zato ga je lako izmanipulisati. Jest. Jer vi, onaj ko je razuman, ko je hladan, jedino na šta možete da čačnete je interesno nešto. Jest. Ne možete ga upecati, ajmo braćo, i odmah kako braćo, aj zdravo, nego da vidim šta nudiš. To je stav, zato je naša inteligencija generalno potkupljena, postala najamnička. Jest. Jer oni su kao nešto oko razuma se napakovali i onda komu da više, on odlazi. Ali običan narod je emotivan. Mi smo, znate, mi smo potomci vojnika, a ne filozofa. Nas pokreće jaka emocija. Tamo gde nam oceku emociju ili gde nam preusmere emociju, mi postajemo krdo. Baš zato što je ta neka emocija za Srbe karakteristična. Dobra, loša, ne znam, ali prosto eto, mi smo ljudi koji podležu. Ima ona jedna izreka koja je banalna, ali je nevjerojatno tačna. Da su najveće istine srca. Ne zato što su one činjenično tačne, nego zato što su ljudi za njih spremni da umru. Za razliku od Pitagorine teoreme, koje je tačno, ali nikom ne pada na pamet da umre za tu tačnost. Yes. Mi imamo svoju doživljenu stvarnost, proosećanu stvarnost. Naši mitovi, naše legende, naši kultovi, oni su proosećeni. Evo samo da vam ilustrujem tu emotivnost Srba. Meni se kosa digne na glavi kad neko počne me analizira kosovsku bitku sa istorijskog stanovišta. Zato što je to potpuno besmisleno. Ja sam Srbin kao i svi ostali, pa sam emotivan. Za mene je kosovski mit proosećana stvarnost, a ne činjenična stvarnost. Kao činjenična stvarnost, ona je bitka ko 1000 drugih bitaka u Evropi, ništa naročito. Ali kao proosećana stvarnost, kao doživljena stvarnost, ona je mit, ona pokreće ljude. E, tako važi za sve druge stvari u našem životu. Mi imamo taj proosećani svet. Međutim, slabost proosećanog sveta, u odnosu na činjenični svet, jeste u tome što se lako klima. 2 dana radi štampa i promeni vam emociju. 2 dana radi televizija i izmanipuliša vas. Da ste hladan, onaj naučnički um, ne bi vas dotaklo. E, pa mi interesuje da li se vi slažete sa tim ili ne. Evo, sad ću vam ja reći. Moj skromni sud.
Naime, Tolstoj je jedan od mojih omiljenih pisaca uz Dostojevskog i Crnjanskog. Njemu je Hristova beseda na gori promenila potpuno život. E sad, zašto kažem, zašto pomenjem Tolstoja i besedu na gori? Kada Isus kaže, ne tecite sebi blaga na zemlji gdje crvi ređe nagriza, lopovi otimaju i kradu. E, tako je u našem mitu, odnosno to je istina. Knez Lazar i sva srpska vlastela, znači krem tadašnjeg društva, ono najbolje u jednom duhovnom, moralnom i vojnom smislu, se odlučilo za carstvo nebesko, a ne za carstvo zemaljsko. Ali se oni odlučili da poginu, kao što je Đinđić vulgarizovao tu. Oni su odlučili zaista ono što Njegoš kaže, da je zemaljsko za malena carstvo. E to je, Milane, u nas umrlo. Ljudi nisu spremni da ginu za ideal. Ja sam razgovarao s jednim mojim poznanikom koji jednostavno neće da prizna, da sad možda skačem sa teme na temu, ali emotivan sam, zbunjen sam, razočaran sam, dezorijentisan sam. Razgovarali smo, ima li Boga ili nema. Meni ne pada na pamet da nekoga ubeđujem, veruješ ili ne veruješ. I onda on meni priča neke priče koje jednostavno nemaju veze sa mozgom, teorija velikog praska, evolucija, jednostavno teorije koje vređaju moj intelekt. I ja ga pitam, da li si ti spreman da umreš za tu priču? Ma kako, šta ti pada na pamet, da. I reku, ali ja sam spreman da umrem za Hrista. Kao, ti veruješ u vaskrsenje? Pa ne, ne verujem, ja znam da je Hristos vaskrsao. I verujem u Boga, i verujem Bogu. I to je, Milane, umrlo u nama. Ljudi pričaju, te ja sam levičar, te desničar. Kad pitaš tog nekog ko se gađa desničarskim izgledom, šta je desnica, on nešto priča, ne, kao nacionalizam, kao, pita je levičar šta. Pogledajte, ljudi, potpuno, to je nas ludilo. Nema, ovde su nema toliko to... pobrkane sve stvari, da je to bruka. Milane, one uopšte nisu imanentne srpskom biću. To nije naša podela, to je zapadna podela. A uopšte sad to nije bitno. Ili smo antiglobalisti, ili smo globalisti. Ili smo za jednu, kako da kažem, moraju postojati klase. Uvek su postojale. Ali da to bude koliko toliko ujednačeno. Znači da se borimo, pa ne mogu ja možda bih ja mogao da kažem da sam na neki način desničar. Sad kad bi morao da gledam te podele. Ali takođe se zalažem za socijalnu pravdu. Evo, Milane, pričamo o selu. Ovde ako nemaš više od 30 i nešto, ne možeš da živiš. Evo, moja porodica ima 6 jutara zemlje. Mi smo dali u arendu jer jednostavno nemamo, više smo bili na gubitku. I onda ti dođe ovde priča neka bitanga čanak, to je selo, priveda, Vojvodina, a vi vrlo dobro znate da je samo rudarsko topioničarski basen Bor davao više nego čitava Vojvodina. I vi ste ispravno, potpuno, po mom skromnom sudu, pre neki dan rekli da jednostavno priča o poljoprivredi je potpuno besmislena, da će nas da pokrene poljoprivreda, da ćemo mi motorna snaga, da ovo da ono, to su budalaštine. Jednostavno mi moramo da se vratimo upravo tome što vi kažete, tom srcu, da shvatimo. I opet se vraćam na inženjera Babića, zaista lepo spominje Jovanovo otkrovenje, jesi vruć ili si hladan? Nema između. Jednostavno da se pokrenemo srcem. Jednostavno ljudi ovde pričaju, ja sam sinoć bio potpuno rastrojen i javio sam se Bošku Obradoviću u vezi knjige. Jednostavno rekao sam, muka mi je od tih impotentnih priča. Ljudi, dajte da nešto radimo, da se pokrenemo. Nema od ovo, lepo je ovo pričanje, vaši slušalci su izuzetni, vi ste izuzetni, Marko Janković, sve to lepo, ali mi moramo da radimo. Da se pokrenemo. Kad kažem radimo, ne mislim na fizički rad ili umni, nego da se pobunimo. Neko mora da povede, Milane, neko mora da artikuliše ovaj bes i frustraciju, jer mi ćemo pući, a kad puknemo to će biti haos i pucat ćemo na sve strane. Nisam uopšte siguran da ovde postoji bes, naprotiv, siguran sam da je medijski svet učinio sve da se ovde ne pojavi bes, odnosno da se bes pretvori u druga osjećanja, u rezignaciju, u strah. Ovde je bes nestao. Milane, evo reći vam iskreno. Ja se 7 godina lečim od depresije. Doktor mi kaže da u Novom Sadu ima samo registrovano 40 i nešto hiljada depresivac, znači ljudi koji se leče od depresije. A kaže, ko zna koliko ima ljudi
koji nisu došli kod lekara, nikad nisu otišli. Da, koje sramote, verujte, ja kad idem kroz Novi Sad, i smeju se ili pijanci, ili narkomani, ili ludaci, ili ove bitange što su se nakrale para. Pa nekad je u selu, selu bilo sramota za nekad je neko nešto ukrao. To je bilo, ljudi se beže od njega, danas ljudi se ponose time. Kao gospodin. Ponose, stvarno, kontroverzni kažu, biznismen. Pa da, kontroverzni. Sad im izmišljamo druga imena, mislim, u moje vreme je Lopina, znate, je bila Lopina, a sad... Da, pa, što Dostojevski lepo kaže, čovjek je lud kad mu nenormalne stvari postanu normalne. I nas prave ludim. A zaista prave ludim po definiciji Dostojevskog. A opet, gledano, mi opet živimo u nekom raskoroku sa stvarnošću. Meni, sve ovo izgleda, volite Crnjansku, Željko, primetio da, sam. Da, se sećate Crnjansku. U Seobama kad onaj Sekula vojnik treba bude šiban na početku prve knjige. Da. A kad mu kaže Vuk Isaković, prastim ja Sekula na nedoumeniju mojemu što činiti, oprosti mi na nedoumici šta da radim. E, Srbi su danas... Svi jedan veliki Vuk Isaković ne znaju šta da rade. U nedoumici su stalno. Kao ono Buridanovo magare što je umrlo od gladi između dva plasta sena jer nije znalo ko je preda. Svi pojmovi su nam pobrkani. Malo to spočete levica i desnica. Vi više ne možete da definišete šta je levica i desnica u javnom prostoru. Pa ne, to uopšte nije bitno. Sad smo Srbi, borimo se za slobodu otačbine. Ne, nikakvu... zato što je... Ja sam bar to čuo od Dragoša Kalajića i meni se to jako sviđa. Postoji sloboda od i sloboda za. E sad, kod nas je preovladala ta egoistična sloboda od, ali mi moramo jednom da uvedemo slobodu za. I ja se zaista, što kaže, opet se vraćam na inženjera, moram, jer zaista uživam u njegovim kako se zove, nastupima, i vrlo je inteligentan i pronicljiv i duhovit, a naša stvarnost nije više za šalu. I meni se jako dopadaju Dveri i njihova ideja, vidjet ćemo, nadam se da se neće promeniti, i Boško Obradović. E sad, Vuka Isakovića. Vuk Isaković je tako non stop maštao o Rusiji, o nekom smislu života, da kažem, imaginarnoj otadžbini. Ajde sad malo da spustite. Mi imamo otadžbini, mi nemamo čemu da maštamo. Jednostavno moramo da se borimo i moramo da se pokrenemo, da se to krene. Možemo mi sad lepo da pričamo ovde preko televizije, radija, gomila tu pametnih ljudi ima koji bi 1000 puta vodili ovu zemlju. Bolje nego svi ti politikanti što vi kažete, ko su oni uopšte? Ko je ikad čuo za njih? Mislim, potpuno, zamislite vi u starom Rimu da ne znam, da je senator bio čovjek od 25 godina. Koliko bi taj Rim trajao? A sad dolazi nekakav Lazar Krstić koji mi tamo kao sa preporuka je što je on studirao na Harvardu, ili je baš mi briga ono gde je studirao, uopšte me se ne tiče, kao da mi u Srbiji nemamo pametnih ljudi. Ovde, kažem, sve su stvari pobrkane, tako da uspevaju da nas krenu. Znate, Aleksandar Makedonski je u godinama Lazara Krstića već osvojio ceo svet. Međutim, Lazar Krstić nikad neće osvojiti ništa. Ma ništa, pa... O čemu se radi? Ovde, pre svega, političare nije dovodila Mensa. To su ljudi vrlo prosečne sposobnosti i nešto tanjeg morala nego prosečan stanovnik Srbije. Čujte, Milane, nešto tanjeg morala, pa moral je za ove naše političare misalna imenica, šta je vama? Međutim, ono što ovde nedostaje Srbima zaista i nedostaje sajbija, nedostaje im vođa. Staralac neki, nedostaje ozbiljan vođa. Međutim, sam politički sistem je podešen tako da onaj ko je iole sposoban ne može da priđe još malo pa će imati zabranu da priđe skupštini na 200 metara. Znači, samo ako pokaže da nešto ume i da zna. Srbija je naopako naštelovana. Tako je napravljen ceo sistem da već na vrlo ranom uzrastu pravi negativnu selekciju i nagrađuje nečasnost, nagrađuje lenjost, nagrađuje sve ono što ne bi trebalo, gramzivost, sam sistem nagrađuje. I naravno onda kad se to desi, onda gore lift hvata samo onaj ko nije dobar, iznogud
ono što kaže on, vata lift na gore. Gde živite? U kom mestu, ako nije tajna? Pa ja sam, to je Stepanovićevo. Pa pričali smo. Evo, samo bih još ovo rekao, pošto je po mome skromnom sudu vrlo opasna. Vi znate šta je reč idiot u antičkom smislu, šta su antički Grci smatrali idiotom? Da, znam, ali recite. Neka čuju, znači, čoveka ljudi koji ne želi da se bavi javnim poslovima. Da. Među kojima je i politika, je li tako? Da, tako je. E, sad, nama su ogadili toliko politiku. Vi kad razgovarate sa nekim časnim, slušam te ljude starije od sebe, koji su zaista časni i moralni, ljudima se gadi politika. Gadi im se politika. Jednostavno neće da jer im se sve zgadilo. Znači, ljudi koji bi mogli nešto da pokrenu, koji imaju moralne kvalitete, ti ljudi se sklanjaju, beže, a dolazi ološ, dno dna. Ovo što vodi Srbiju, to je dno dna. Šojić je za njih moralna gromada. Da, slažem se potpuno. To je zgadilo. I sada, recimo, ljudi, evo, samo poslušajte vaše slušalce. Ja se iznenadim koliko tu pametnih ljudi koji bi mogli da vode ovo državu. Evo, sad sam ja se drzno ovako neobrazovan i koji ne znam gotovo ništa da pričam, ali jednostavno ne mogu više. Ne mogu više da slušam, dajte ljudi da radimo, dosta je priča. Željko, taj problem, naša misao danas, ne samo kod mojih slušalaca, nego uopšte misao mnogih pametnih Srba je vrlo duboka, ali nije jasna. Mi mislimo duboko, a ne mislimo jasno. Naši preci su mislili mnogo pliće, ali su mislili vrlo jasno, funkcionalno. Mi danas mislimo disfunkcionalno, upletemo se u neku priču, ima te dve bolesti u srpskom narodu uopšte koje su opasno razaraju tkivo našeg naroda, to su objektivizacija i relativizacija. Jest. O, šta god kažete, majka, otadžbina, otvara se debata. A šta je to uopšte? A kako ti to definišeš? Ili objektivizacija, znači i Šiptari su ljudi, i Hrvati su ljudi, i onda se otvara debata koja kraja nema. I onda se prališemo. Nema veze koliko smo mi duboko mislili o tome. Opet smo na početku. Da. Nikada ne izlazimo iz jednog kruga razmišljanja. E, i tako upravo, da... evo sad ja malo vam upadam u reč. Ta objektivizacija, po meni, objektivno razmišljanje, to je, ne postoji kao kategorija. To je jednostavno nedostatak sopstvenog mišljenja i stava. Nema, znači, otadžbina, nema tu priča, nije to niče ova priča, ne postoje apsolutne istine, postoje apsolutne istine i postoje apsolutne vrednosti. I tu nema priče, to se zna. Ako je čovjek normalan, on zna, znači, to je ona duhovna vertikala. Bog, država, porodica i na dnu ja. A nama vladaju ljudi kojima je ja jako konstanta, a sve ostalo varijabila. Odnosno, ljudi koji vladaju nama ne vladaju nama, nego ja sam tu isto jednom napisao, ljudi koji su tu nameštenici, i da i Vučić i Dačić, sve su to ljudi koji su namešteni ovde, mislim. Pričam, imam poznanika u Nemačkoj, čovjek jednostavno novinar koji mene nazove par sati prezbog, kaže, bit će na vlasti ti formirat će tad i tad vladu, tako i tako, a u 4 sata kod nas, znači u 8 se zatvaraju izbor, on meni već kaže kako će biti formirana vlada. I tako bude. Pa evo, imali ste ovde slučaj, Željko, da je File čestitao u 4:30 pobedniku izbora. To je sad, ali ja sam ovo još i pre čuo. Meni čovjek rekao pre jedno, još Šeki nije ni otešao u Hag, kaže, Vučić i Nikolić će rastaviti radikalnu stranku. Ja sam pričao ljudima koji mi se smele, pa kao, daj, kao, Vučić je, ono, vao, tamo, moralna gromada. Evo sad kad čusti, ja kad pričam ovde, upravo je inženjer opet sjajno rekao, potpuno neotitoizam. Sad je Vučić postao novi Tito. Jednostavno, Vučićeve reči su aksion. To što se ne dovodi u pitanje. Jer meni ljudi napadaju, pošto imam prijatelje u Kosovskoj Mitrovici, povratimo Štrpcu, i kao, ti braniš njih, ti imaš prijatelje. Kaže, dokle mi da budemo njihovi talasi? Čoveče. Stvar je upravo obrnuta, oni su naši talci. Pa oni su talci Beograda, a ne Beograda. Međutim, ko će sad to razmrsiti? Običan svet,
obični umovi, tako je ljudska vrsta podešena, obični umovi lako potrče za nekom pričom. Ne, znaš onu našu priču, ka, priču mi čovek da je to bilo tu i mi odmah verujemo, mi smo lakoverni, lakoverni preko svake mere. I onda ispriča se neka priča, tri puta ponoviš na TV-u da smo mi taoci Srba sa Kosmeta, inače bi već živeli izvanredno. Tu priču slušamo od Karadžića, Mladića, samo njih da isporučujemo. Da, pa večito smo neči, sto puta te neko digne na isti fazon. Pa dado smo sve što smo mogli damo i dalje smo bedni. Pa kako je to onda moguće da i dalje budemo... Čiji ćemo taoci biti? Bićemo taoci sad Srba iz Vojvodine koji neće budu Mađari, jel? Da. Sad je to u budućnosti. Pa ćemo onda biti taoci Srba iz Sandžaka. Pazite, Milane, ja recimo, ja imam slučaj recimo neverovatno, ja ne znam da li to još neki narod osim nas i Rusa ima. Taj neverovatan autošovinizam. Uvek se setim, ispravitim ako grešim, pošto sam sad zbrkan, noć još nisam spavao, u Zlim dušima Dostojevski, čini mi se, govori lik ovog pisca koji je valjda Turgenjev, ako se ne varam, pa kaže da ga više muči problem vodovoda u Karlsrueu nego bilo koje pitanje u otadžbini. E, mi smo danas došli do toga, bukvalno taj autošovinizam koji je neverovatan. Ovdje sam recimo imao, ljudi dođu i kažu nas su izbeglice, to jest prognani ljudi iz okupirane trenutno Srpske krajine, posvađali se Mađarima. Ja kažem, ljudi, dosta vi normalni. Ko vas je bacao pod led? Rekao, vi, Stepanovčani znaju šta znači biti proterivan sa svog ognjišta od strane Mađara. Ne. I vi ste lepo rekli, napravit će se frka, tobože neko je na nekoj igranci udario Mađara ili nekog, i naravno Srbi će biti krivi, i onda će da skoči čanak, evo ga srpski fašizam, evo onda će dođu plavi šlemovi da razdvajaju Srbi i Mađare po selima i eto, to će ta priča bude. To smo gledali do 5 puta do sada. Ali mislim, znači šta, ja ne znam, ako se nama non stop ponavljaju, smo mi idioti. Ne, mi samo imamo problem, Srbi imaju problem što novo gledaju televiziju. Kad bi malo ugasili TV, progledali bi nego da, prosto... Da, ali čujte, Milane, meni sestra, evo, ja ne gledam televiziju. Meni sestra kaže, ti nisi normalan. Ja, no, zato imate jasnije... Upalim Svojića, nasmejem se i ugasim televizor. Prestao sam čak da gledam i engleski fudbal koji obožavam, jer ne mogu više, neće da palim televizor. Da. Nemam kum, evo sad imam silom prilika, sam sam, pa imam laptop i tu negde do kasne slave ću vas moći slušati, posle neću. I ovo, ali jednostavno televizor neću da palim i osjećam se bolje. Da. Jer to što se prikazuje, to je dno dna, čoveče. Ja ne mogu da se zvatim ljude koji mogu da gledaju Farmu, Velikog brata, i to je potpuno rasulo. Ja nisam mogao da verem, shvatite, Milane, prijatelj me zove koji je obrazan, kaže upali drugi program RTS-a. Obavez, ja budala upalim. I ne znam, emisija kao kulturno obrazovani program, ali ja sam se frapirao u biblioteci, dvoje ljudi vaših godina razgovaraju sa grupom 20-godišnjaka, jedno desetak njih. Niko ne zna ko je Šekspir. Da. Niko ne zna ko je Šekspir. A sad zamislite da ga pitate za Crnjanskog ili Stanislava Vinavera ili ne znam... Naravno, sve razumijem. Željko, hvala lepo što ste se javili, uvek ste dobrodošli. Izvinjavam se slušalcima što sam odužio i što sam ovako konfuzan. Pozdravljam i vas i radio i pre svega braću i sestre sa Kosova i Metohije i Dverjane. Hvala. Oprostite, molim što sam dužio. Hvala Željko, svako dobro želim. Također, prijatno. Mi ćemo sad otići na jednu malu pauzicu, a posle toga se vraćamo da vas podsjetim, danas će gost biti u studiju ovde Vladan Glišić, član starešinstva Dveri, pa ćemo malo razgovarati o nekim aktualnim temama, a dotle, eto, slušajte malo muzike, sa vama smo ponovo za 10 minuta. Sirena više nema, ali bombardovanje Srbije i dalje traje. Da li ti smeta što nas po poslednjem popisu ima pola miliona manje? Što otpuštaju žene koje žele da rađaju? Što su pelene i hrana najskuplje u regionu? Što truju našu decu i zemlju genetski modifikovanom hranom? Ako ti smeta, znaj, prvi put imaš za koga. Za Dveri i tačka. Mi
idemo nikud i ne radimo ništa. Mi smo jedna velika hipnotisana gomila, ali ja znam ključ, ja poznajem tu bravu. Otkrilčat ću i stavit ću ti svašta u glavu. Ja mogu da te zabavim, ja mogu da te sludim, ja mogu da te uspavam, ja mogu da te budim. Da li veruješ meni? Da li veruješ meni? Ili misliš tvojom glavom? Ili misliš tvojom glavom? Ja poznajem tu bravu. Otključat ću i stavit ću ti svašta u glavu. Ja mogu da te zabavim, ja mogu da te sludim, ja mogu da te uspavam, ja mogu da te budim. Da li veruješ meni? Da li veruješ meni? Ili misliš svojom glavom? Ili misliš tvojom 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 glavom? Kontraspin. Vraćamo se u emisiju Kontraspin. Na vezi imamo Branu Nešića, člana starešinstva Dveri, da vidimo kakva je situacija sa izbornom kampanjom na Voždovcu. Dobar dan, Brano, Milan Milenković ovde. E, dobar dan, Milane, veliki pozdrav za vas i slušalce Radija Snaga Naroda. Hvala lepo. Brano, da li se zahuktava izborna kampanja? Pa, kao što smo pričali pre nekih 7-8 dana, da stranačke mašinerije počinju da rade, naročito kad padne ovaj sneg i kad na terenu ne možete puno da uradite, onda oni potegnu svu svoju mašineriju, kao evo ovde na stanovnici Voždovca i svi oni drugi stanovnici Beograda koji prolaze kroz Voždovac mogu da vide da su skoro svi bilbordi na Voždovcu popunjeni sa njihovim likovima, gde se oni tu smeškaju. Čini mi se da razlika između njihovih lica na bilbordima i lica ljudi koji su na Voždovcu potpuno suprotno, dijametralno su. Tako da su ljudi ljuti, gnevni, razočarani, a ovi preko bilborda pokušavaju, jeli, da uliju neki optimizam narodu kako oni imaju rešenja. A to kakva oni rešenja imaju su pokazali za ovih 20 godina, pošto se celokupna ta politička scena nije promenila na društvenom nebu Srbije. To je ono što kaže u onom filmu, i kume i ti ćeš ovo da radiš samo sutra. E, tako i ovo, i oni posle godinu i po dana će sutra da rade nešto. Pa da, da. Ono što bi trebalo ljudi da znaju, kad vide sve te bilborde, prosečna cena političkog bilborda, to jest bilborda koji šalje neku političku poruku, iznosi negde od 120 do 150 evra nedeljno. Znači, to izađe oko 600 evra mesečno, tako da jedan bilbord. E sad, pa puta X. Pa puta X, koliko ih sve ima. Naročito su zanimljive ove fantomske organizacije koje su se prijavile i koji su, jeli, odmah posle Srpske napredne stranke predali svoju listu, što je suštinski praktično nemoguće ako to hoće da skupljaju potpise na nekom, jeli, po zakonom predviđenom pravilu. Upravo te fantomske organizacije imaju, ne znam, 30-50 bilborda, bar ono što sam ja video, možda ih ima i više, tako da je to vrlo zanimljivo kako oni rade taj fundraising, to je kako su pronašli pare za sve to. To je, da, ogromne su sume. Na
odmah evo, da saopštim i da kažem, neće imati ni jedan jedini billboard, jer sa tim minimalnim sredstvima koje dobijemo jedva možemo da skupimo i da predamo te potpise, eventualno da uradimo možda neki propagandni materijal, da obiđemo ljude i da im na jedan normalan i ljudski i nadam se pošten način odradimo ovu političku kampanju. Tako da se dovodi u pitanje cela ta ujdurma i moram da kažem ta neka politička kvazi demokratska izborna procedura, gde vi kao učestvujete na izborima, učestvujete tako što vi imate, ne znam, 10.000 dinara, a oni učestvuju imaju 100 miliona dinara. I sad vi tu treba nešto se takmičite sa njima. Pride, oni su non stop na televizijama, drže medije, spinuju jedni druge, popularišu jedni druge tako što se kao međusobno napadaju, a potpuno je, nadam se, građanima Srbije jasno da je jedan šef koji im dopušta da sad malo zaigraju ovi, pa onda zaigraju malo oni, a kada im nije jasno ko treba da zaigra, oni pozovu Brisel i Vašington pa dobiju odgovor. Kako neka vrsta pozorišta gde se podele uloge, pa sad je ovaj negativni junak, onaj ljubavnik, onaj pozitivni junak, tačno se igra jedno pozorište. Da li, Brano, da li, pretpostavljam ste gostovali na medijima i tako dalje, jeste naleteli nekad na onu priču kad vi nešto govorite, a onda vam neko ko je u nekoj mainstream partiji kaže, pa vama niko ne brani da na izborima kandidujete tu svoju priču i tako dalje, pa kaj, aj daj ti meni tvoje pare da ja kandidujem moju priču, evo ti moje pare da ti kandiduješ svoju, da vidimo kako bi stajali. Da, pa to je bilo, mislim da bismo pravili ono detaljan odgovor, da li treba se setiti te, jeli, prošle godine i onih famoznih đurđevdanskih izbora koji su pokradeni, tako da svi ovi koji danas drže vlast nemaju nikakav legitimitet, zato što su i oni koji su govorili da su ti izbori bili farsa i da su bili pokradeni, odmah su, jeli, čim su zagospodarili, zaboravili sve ono što su pričali, tako da čini mi se da je to tema o kojoj se danas nikako skoro ne priča u medijima. Ali ono što je zanimljivo jeste da su te dve famozne najveće, jeli, stranke koje su se sudarile prošle godine, a to je Demokratska stranka i Srpska napredna stranka, u stvari imale vrlo zanimljive marketinške stručnjake i agencije koje su angažovali. Naime, oni su angažovali najskuplje na svetu marketinške agencije. Zove mi se jedna siromašna zemlja koja ima toliko nezaposlenih i toliko problema i toliko dugovanja i prema svetu i unutra i unutrašnjeg tog i spoljašnjeg duga, je angažovala najskuplje marketinške agencije u svetu. To je agencije, američke agencije koje su vodile kampanju, recimo, Barack Obama. To je uradila i Srpska napredna stranka i Demokratska stranka, pri čemu su te iste marketinške agencije radile politički marketing i Hašimu Tači. Tako da, prosto je zanimljivo kako jedan taj, recimo, direktor marketinški stručnjak savjetuje Hašima Tačija, kako posle savjetuje Aleksandra Vučića ili Borisa Tadića, Dragana Đilasa ili bilo koga drugog. Mada sad, evo, posle godinu i po dana od tih izbora se vidi da se ta politika sustiče u jednu jedinstvenu politiku, zato što su IDS i SNS idu ka tome da priznaju, jeli, državnost Kosova i Hašima Tačija kao najvažniju političku figuru na Kosovu. Dakle, oni su milioni i milione evra dali, to je zanimljivo i to treba istražiti, kako su oni to posle prikazali kod Agencije za borbu protiv korupcije, da li se to uopšte prikazuje, a svi znamo da postoje raznorazni način da se to ne čini, tako da oni to isto sad i sada koriste, dakle, od jednog istog nalogodavca dolaze dogovori, sada će Demokratska stranka da napadne naprednu stranku, pa će onda ovi da odgovore, pa pošto Boris Tadić baš i nije ispunjavao u sekundi ono što su naredbodavci u poslednjih 4 godine mu nalagali, onda oni pronađu nekog drugog koji ne da to odrađuju u toj sekundi, već idu i unapred, dakle, ovo što ovi ne traže, oni to kandiduju, kao i ovo što je zanimljiva izjava Ivice Dačića bila od pre par dana, ono kad kaže da se ne lažemo, oni traže od nas da priznamo Kosovo.
Mislim, šta sad to znači? Da li to zaista traže, da li onda slaže Ivica Dačić? To je, ja se izvinjavam da budem da koristim tu retoriku, da li on onda govori neistinu ili neistinu govori Aleksandar Vučić koji kaže da oni to ne traže od nas. Ili to opak predsjednik države koji takođe je izabran na izborima koji su bili pokradeni i bili farsa, Tomislav Nikolić. Tako da sve to kad saberete i kad vidite da oni drže i štampane medije i elektronske medije, imaju stotine i stotine puta više novca u toj demokratskoj izbornoj trci, onda se zaista postavlja pitanje šta treba da radi jedna nova politička snaga Srbije, na koji način treba da im se suprotstavi, ali bez obzira na to ja se nadam da ćemo i sa ovim resursima koje imamo uspeti da dođemo do određenog broja voždovčana. Naravno da ova zima predstavlja veliki problem, ne možete da izađete na ulicu, ne možete da zalepite i ni plakat, kao što ste mi vi savjetovali da koristimo onaj stari način lepljenja plakata sa brašnom i vodom, tako da ni to sad ne pomaže kada pada ovaj sneg dosta vlažan, čak nije ni suv. Ali dobro, guramo dalje, imamo još nekih 20-ak dana i manje do izbora, pa ćemo vidjeti. Ja obično, kad hoću da vidim šta se dešava i šta će se desiti, obično pročitam Kohaditore. Imam utisak da oni ne lažu svoj narod, da to tamo nije baš takav manir kao ovde. Recite mi, jel očekujete da će doći do velikog koalicijanog poljupca, ovih koji se sad međusobno pljuju po medijima uoči izbora? Mislim, koalicijana ljubav je čudo. Koalicijani partner se voli više nego mama i tata, više nego Tito. Čudna je ta koalicijana ljubav. Pa da, nama su zamerali na nekoj, kažu da smo bili preterano principijalni kada nismo mogli da razlikujemo lokalnu vlast od republičke vlasti, to je kako vi na lokalu možete da budete s nekim ljudima koji podržavaju izdaju Kosova, koji guraju da se promeni zakon o zabranju genetski modifikovane hrane u Srbiji, koji dozvoljavaju da se sprovodi gej parade, ideologije homoseksualizma u zemlji, tako da nije to samo ta kako se oni izvlače i kako imaju običaj da kažu to je republička priča i republička politika, ovo je lokal. Dakle, sve ono što je na republici, to se svakako sliva do lokala, sliva se do naših porodica, sliva se do školskih udžbenika, kao što smo imali prilike da vidimo u Vojvodini kada su uveli to seksualno vaspitanje gde propagiraju ideologiju homoseksualizma i homoseksualizam kao jednu prirodnu i normalnu pojavu. Tako da ovo što oni sada govore i što se kao nešto napadaju, to je one koji je prolazio i malo proučavao taj politički marketing, najbitnije je da ispolarizuje te dve velike stranke, kao što su to oni uradili prošle godine između Demokratske stranke koja je tada bila na vlasti i SNS-a, koji su se napadali, vređali itd. A onda smo imali prilike da vidimo da je Aleksandar Vučić godinu dana održavao Dragana Đilasa na mesto gradonačelnika Beograda. Tako da i ovde dolazi do slične te stvari, mada mislim da njihovim nalogodavcima u krajnjem slučaju oni će svakako da udruže te dve velike stranke ukoliko ne budu mogli da naprave neku koaliciju sa nacionalnim manjinama, sa ovim satelitskim strankama, jer je uvek dobro da ovu drugu malo veću drže negde u rezervi. Tako da to ide svakako ka tome. Mislim da suštinska razlika između Demokratske stranke i Napredne stranke ne postoji. Čak ne postoji naravno ni između Liberalno-demokratske partije, ni između URS-a. Prosto to je sad jedna te ista bulumenta koja duva u tu eunijatsku priču i eunijatsku sviralu. Tako da je jasno da mi idemo ka, to je dok oni budu vodili državu Srbiju i opštinu Voždovac i grad Beograd, za ovih 13 godina smo videli kako i kuda nas vode, tako da ta apatija i bezizlaznost u kojoj negde narod osjeća da se nalazi, naravno nije bez osnova. Tako da oni će formirati vlast ukoliko ne budu mogli da pronađu nekog satelita, a vidite da su ovde i na Voždovcu projektovali jedno
bar jedno 5-6 tih stranaka koje pretenduju da preskoče, ne bi li to bila ta podrška koja im je potrebna i drugima, ali mislim da suštinski se ništa to neće promeniti i ovo njihovo prepucavanje koje posmatrati na RTS-u je samo u tom... U dekorativne neru. Svrhe. Pa da, samo da narod kaže sad izaberi ili ja ili on. A što kaže jedan stari čika prošle godine kada smo imali tu političku kampanju republičku negde tamo u Šumadiji, kad kaže daj Bože da ovi odu, a da ovi ne dođu. Tako da se trenutno nalazim u toj istoj situaciji. E sad nadam se da će narod imati bar ovde na Voždovcu, a i za nekoliko meseci u Beogradu, dovoljno svesti i snage i mentalne snage da prepozna tu prevaru koja svakako jeste velika, jeste monstruozna, jeste ozbiljno napravljena, jer kao što rekao na početku, ozbiljni marketinški stručnjaci i najskuplji marketinški stručnjaci sveta to projektu. I kad čak ne samo to, nego i kad pogledate i bilborde recimo napredne stranke kako izgledaju, oni izgledaju isto kao bilbordi republikanske stranke u Americi, samo su promenili jeli likove, ovde su stavili Vučića sa zalepljenim prstima i njegove jeli saradnike i doktora Nebojšu koji jeli je doktorirao na Megatrendu i najveći stručnjak za lokalnu samoupravu u grada Beograda. Rasadi kadrova Megatrend. Recite mi, Brano, na kraju, vidimo od jutros Faktor Plus, neke istraživanja javnog mnjenja, kao SNS 43% kao birača bi ih podržalo. Ja stalno srećem onih 60%. Nikako da sretnem nekog od tih 40%. Vi se iskustveno znate, sigurno bavite se, tu ste, što kaže, na terenu, što kaže naš narod. Jel stvarno imate utisak da je tolika podrška? Možda se ja varam. Znate kako, ja pretpostavljam da oni tu podršku računaju tako što prvo vide koliko para imaju, koliko glasova mogu da kupe, da podmićuju, da ucenjuju, pa onda to dodaju još jedno 10-15%, jer mnogo je, jeli, to poznata je priča da izbaciš istraživanje javnog mnjenja, napumpavaš sebe, tako da Faktor Plus zna da je to marketinška agencija Srpske napredne stranke, tako da je jasan cilj i razlog zašto oni izbacuju takve podatke kakve izbacuju. Pravo da vam kažem, ja u mom komšilu koja evo ovde bar znam jedno stotinjak ljudi, možda su ukupno ima jedno 10 ljudi koji glasaju za naprednu stranku, mada i u tih 10 ljudi većina očekuje da bi preko te napredne stranke mogla da dobije neki posao, da dobije neko zaposlenje. Ljudi ne rade, imaju ozbiljne financijske probleme i onda ovi dođu i obećavaju kule i gradove, tako da znate, oni dezavujušu, rade najmonstruoznije stvari ne bili prikupili te glasove, tako da svakako istraživanje koje je Faktor Plus objavio nema veze sa realnošću i kada bi svi ljudi izašli na glasanje, ta napredna stranka ne bi imala ni 15%. Dakle, to je sve matematika, računa se kolika bi dobra bila izlaznost na Voždovcu, pa kada onda dodamo sve glasove koje ćemo kupiti od nekih raznoraznih nacionalnih manjina koje se jeli dešavaju, to su isto, da i skandal je bio i na Voždovcu pre 4 godine kad su isto bili izbori, bila je priča da su se kupovali glasove određenih nacionalnih manjina ovde na Voždovcu, tako da sve to kad saberete, oni pokušavaju da naprave neku konstrukciju, pa onda dodaju još tih 15% i onda dođu do tih famoznih 43% koliko je Faktor Plus objavio. U stvari, evo i poslednje pitanje, malo čas rekao poslednje, a ovo dolazi mi Vlada Grišić za pola sata u studio, pa ću i vama postaviti to pitanje, a bit će i pitanje za njega, jer ovo je zaista važno pitanje za Srbiju. Mi ulazimo u krizu legitimiteta. Znate, ako najveća stranka dobije, neka bude i 40% od 30% onih koji izlaze na birališta, to je objektivno 12% biračkog tela. I ti 12% biračkog tela uz te stranke koje ste vi pomenuli, grupe građana i ove, koji će otpasti, neće preći cenzus, ali će preručiti najvećoj stranci ono što su dobili, vama je 12% dovoljno danas, 12% biračkog tela, da oformite apsolutnu većinu u skupštini nekoj. Da li to znači da smo ušli u ozbiljnu krizu legitimiteta? Pa mi smo ušli na prvom mestu u ozbiljnu moralnu krizu i jednu krizu društveno-političkog uređenja u Srbiji. To što vi govorite je zaista tačno.
da neko izađe i ima kao famoznih 42-43%, a u stvari suštinski ima 10-12% podrške u narodu. Ali to je samo krajnji jeli stadijum to te prevare koja nam je nametnuta u ovakvom izbornom sistemu. Problem cele priče je što ne postoji način da se vi ravnopravno politički takmičite sa svojim jeli suparnicima i da imate zaista podjednako vreme i minutažu i u elektronskim, u štampanim medijima, čak i u tim financijama i tako dalje. Da ne govorimo sada da li proporcionalni ili većinski sistem, o tome će vam kasnije govoriti Vladan Glišić, svakako je taj većinski sistem je mnogo bolje da ti kandiduješ jednog čoveka u kraju koji je ugledan, poznat, koga ljudi znaju i to je to. Ako imaš takvog čoveka, on je taj, u krajnjem slučaju on i ne može tako lako da dobije neke besmislene naloge i ultimatume svoje stranke, jer prosto on svojim životom i likom i karijerom je stekao neki integritet. Dakle, to se desilo nama i prošle godine. Mi smo predali i to smo predali najviše potpisa za republičku kampanju prošle godine, dakle skoro 20.000 potpisa smo predali i u tom trenutku kada bilo koja politička opcija, ne samo Dveri, nego bilo koja politička opcija skupi potpise i preda i Republička izborna komisija kaže ok, vi ste na listi broj 5, 6, 7, 8, 1, nebitno, onda vi imate apsolutno i morate da imate ravnopravan politički tretman sa drugima. A prošle godine upravo pod patronatom američkih agencija USAID-a i ostalih famoznih organizacija koji su zajedno sa bivšim jeli otporašima do tančina usavršili sve izborne prevare u toj jednoj državnoj u jednoj emisiji na RTS-u Reč na reč je bilo zabranjeno, to jest nama nije bilo dozvoljeno da pored svih drugih učestvuje i predstavnik Dveri. Kada smo se mi pobunili, oni su nam objasnili pa to je samo za parlamentarne stranke, a vi ćete nešto da imate drugo. Ne, mi smo tad ravnopravni i mi moramo tu da učestvujemo. Tako da vi Milane ste novinari, radite na radiju i znate koja i gde ste sve jeli i pre radili, koja snaga može da bude jednog medija, iako je to radio, mada da ne govorimo recimo televizijama koji imaju nacionalnu pokrivenost, koju posmatra 300.000, milion ili 2 miliona ljudi u jednom istom trenutku, bez slobode medija, bez zaista slobodnih medija gde ljudi mogu da čuju šta su ovi sve uradili, koliko su za godinu dana zadužili zemlju, da čuju sve ove podatke o kojima vi govorite svih ovih dana i ovo sada što smo vi i ja spomenuli, da čuju ljudi kako se nenamenski troši budžet opštine Voždovac. Dok ne bude takvih medija, neće biti ni slobode izbora i ta kriza o kojoj ste vi u vašem pitanju ta kriza koju ste vi u vašem pitanju spomenuli će biti sve veća i veća i mislim da će Srbija, kako ta kriza bude bivala sve veća, ona kliziti polako ka nekim nedobog socijalnim nemirima, ali one ko se bavi praćenjem društveno-socijalnog stanja u zemlji, siguran sam da vrlo zabrinuto posmatra sve ovo što se događa i ja pravdom kažem kao ikon, ajde, zovem politikon, ali kao otac dvoje dece se zaista plašim da polako klizimo ka jednim društvenim i socijalnim nemirima, jer ovaj naduvani balon kvazi demokratski ne može dugo da traje i na kraju kad narod bude shvatio da je prevaren i da ga neko vara svih ovih godina, onda će izaći na ulicu i staći ispred vlade Republike Srbije vrlo ljut, a onda oni koji budu sedeli u vladi će morati da pronađu način da izađu pred te ljude ili će pak da pobegnu. Ali opet, bez obzira šta god da se desi, mi moramo da vodimo računa da naše dete ostavimo malo bolju Srbiju od one koju smo nasledili jeli, od naših očeva, tako da nikome nisu potrebni socijalni nemiri, izuzev neprijateljima Srbije. Brano, hvala vam lepo. I imam jednu ličnu molbu na kraju, ako čujete da neko tamo dobio tablet na poklon, ako možete mi date, fali mi jedan tablet, pa ako biste mogli negde
da mi doturite ako neko deli na poklon tamo od strana. Kako da ne, ima tu poznat, da javite se jeli nekim aktivistima koji dele voždovačke novine kao stranački i propagandni materijal, i ja pretpostavljam da tamo do jedno 10. 11. možda i u toj izbornoj tišini 13. i 14. vam zakucaju na vrata, pa možete da birate da li ćete da uzmete jeli Samsung ili neku drugu marku, tako da javit ću vam to svakako. Hvala lijepo Brano, prijatno. Prijatno, pozdravljam. Svako dobro želim, prijatno. E, idemo na jednu muzičku numeru, pa ćemo onda imati, ja se nadam, još jedno uključenje bi trebalo da imamo, i budite na našim talasima. Sirena više nema, ali bombardovanje Srbije i dalje traje. Da li ti smeta što su rasprodata i uništena društvena preduzeća? Što je pola miliona ljudi ostalo bez posla? Što je spoljni dug Srbije porastao za 50 milijardi dolara? Što jedni te isti vladaju Srbijom 12 godina? Što ne postoji razlika između vlasti i opozicije? Ako ti smeta, znaj, prvi put imaš za koga. Za Dveri i tačka. Vodećih ličnosti mafije, njihove su familije, poreklom sa Sicilije. Gledao sam fotografije najvećih gangstera mafije, sve same opasne njuške što nose skrađene puške. Izbrišite me sa spiska, evo vam knjižica mafijska, hoću da ostanem pošten, a makar bio vošten, neću da budem član mafije. Vraćamo se u emisiju Kontraspin, imamo li slušalaca već na vezi? Dobro jutro, Milane, Dejan. Ej, zao Dejo, živ bio, gde si? Evo, slušao sam jedan deo ovaj, tvoje emisije, Kontraspin se zove, je li tako? Tako je. Prepodnevni deo, možda i odličan da ovaj, prokomentarišemo. Ono što smo već najavljivali u najavi je bilo viđeno, nije baš tako za opštu javnost bilo viđeno, ali ti znaš da sam ja pokrenuo negde viđeni sukob unutar Srpske napredne stranke između Zorane Mihajlović, ministarke energetike, i Bačević. I Bačevića, tako je. To si video da je danas već kulminiralo, vidi se to i dalje, i sad me prosto zanima ko će odneti prevagu i ko će odneti pobedu u svemu tome.
ne mogu... Ivica Dačić po običaju. Molim? Ivica Dačić, on odnese pobedu uvek na kraju na njima. Tako je, da, tako je. Da, to se šalim, naravno, ali da vidiš i da nije bez veze. Tako je. Pa, prosto da se ne ponavljam, ali više ne znam da li iznenađuje ili to treba da saživimo sa time da svakodnevno dobijamo informacije od predstavnika vlasti, današnje vlasti, kako su nešto otkrili. Ja prosto više ne, to je postalo da trebamo da prihvatimo kao takvo, i takvo je već 12-13 godina, stalno se nešto otkriva. Zanimljiva je činjenica Fiskalnog savjeta, ja bih malo okrenuo na ovaj ekonomski deo, koji već upozorava da planirani deficit, od koliko smo pročitali, 7,1% budžetskog deficita u narednoj godini, je bukvalno i kao takav neodrživ, i taj jedan strahovit napad za strukturnim reformama koje su poželjne, a znamo koji za strukturni reformi stoji, to je Svetska banka za obnovu i razvoj, koja traži u svim ovim državama. Zanimljivo je kako je strahovito se obrušio napad na ta, po mom, opravdani napad, opet govorim, javna i državna preduzeća koja su vođena, i sam znaš da ja ne poznajem to šta to znači, ne poznajem tu, ne prihvatam, dakle, zapravo ne prihvatam nikakve subvencije, nego da ja prihvatam samo veoma jeftine i povoljne kredite. I dakle, opravdani napad na javna i državna preduzeća, međutim, kada pogledam s koje strane dolaze i kada se ne potencira na tome koje je ta javna i državna preduzeća doveo do ovde dok ih je doveo, gde su te sve zloupotrebe, gde su ta kontrolna tela, koliko je ko koštao, govorimo sada od političkog samoupravnog tog sistema, ta državna i javna preduzeća, ovu narod i ovu državu, nema tih odgovornih, i uopšte se ne pominje da je tu zapravo zakazao svo vreme taj, hajde da tako se odredim, poslovni menadžment. I s te strane, s jedne strane podržavam i nisam za subvencije bilo kakvih sistema, pa bilo to javnih i državnih, ukoliko one ne podstiču privrednu aktivnost, znači razvoj privrede i privrednu aktivnost. Dakle, 7,1% deficit. Ja bih prihvatio i 10% budžetski deficit za narednu godinu u budžetu, ali da vidim da je od toga svih 10% namenjeno za povećanje privredne aktivnosti. Ako me razumeš. Da. A ne za potrošnju, za plate. Ja mislim da je sve za potrošnju. Jutro sam počeo emisiju time da ne mogu da verujem da će uneti neke pare u budžet dodatne bez rebalansa. To mi je van pameti bilo. Ipak je budžet zakon, znaš, nije to kako se kome hoće, ali izgleda i jeste. Pa, budžet u našem srpskom slučaju, nazovemo to tako, ne bih rekao da je zakon, jer ja jednostavno ne vidim šta je zakon više u ovoj državi. Počeo od ustava pa do dole, do najmanjeg nekog. Da, jasno. Pravnog akta, mi možda ispadamo smešni kada pokušamo nešto označiti kao zakonom uređeno. Ne postoji odgovornost, ne postoji kontrola, na kraju ne postoji ta kontrola čime bi se bilo šta ovde izmerilo u Srbiji. Tako. Slažem se sa prethodnim slušalcem koji je rekao da ti tenzija socijalnih nemira će biti sigurno sve veća. Očigledno da planirani deficit od 7,1% kao koji bi trebali svi prihvatiti oberučke i tako dalje, i ovaj napad na javne državna preduzeća koja bi se trebala restrukturirati i tako dalje, nazovimo i mnogo više od toga strukturne reforme izvršiti u Srbiji, bez njih nema spasa za srpsku privredu, govore opet ono sve što smo ranije govorili, da Srbija neumetno, znači Srbija ciljno zapravo srlja u bankrot. Ona ciljno srlja kontrolisani bankrot, možemo tako biti reći, do kontrolisanog nekog limita gde više neće moći da se kontroliše, eto tako. Srbija pada privredno, ekonomski, u svakom smislu te reči, od Srbije se sve više traže određeni uslovi. Evo samo tipičan primjer, ovo danas, ovaj naslov sa GMO, što je vlada Srbije odbila, što je pozdravljam s jedne strane, zašto, ako 28 zemalja u svetu samo koristi taj promet GMO hrane na svojoj teritoriji, od 100, koliko već, 158, 160, od koliko zemalja, zašto bi Srbija, ne treba, ako ne koristi i nije dozvolila promet GMO hrane
genetski modifikovane hrane, ako nije organizama, ako nije dozvolila Grčka, Bugarska, Mađarska, zašto bi Srbija? Je li tako? Da, naravno, uopšte mi nije jasno. Ali taj pritisak, iza toga stoji Svetska trgovinska organizacija. Ti uslovi koji se Srbiji daju, koji se ne daju drugim zemljama, stvarno dolaze do granice neprimerenosti i tlačenja jedne države, jednog naroda, jednog sistema. A ono što je najgore, mi iznutra ništa ne činimo da to sprečimo. Dakle, se vratim na tezu da Srbija ciljno srlja ka bankrotu, jer ovaj deficit od 7,1% i pritom napad na javna i državna preduzeća, što je opravdan s moje strane tačke gledišta, ali ja sam više za izmenu menadžmenta i stavljanje pravog poslovnog tima u ta preduzeća koji bi bio podržan trostruko ako treba kontroli, nezavisnoj i državnoj, i da vidimo onda da li će biti u problemu. Ali danas je Mihajlovićka izjavila, jutros u stvari, u jutarnjem programu, da Srbijagas opet srlja, najverovatnije da će završiti u stranim rukama. A to je ono što smo ranije govorili. Pa zar mi nemamo u Srbiji takve ljudske resurse koji mogu dovesti jedno javno državno preduzeće u profitabilne vode? Pa zar trebamo da dočekamo da dođe jedan, primjera radi, Nemac i da nametne uslove kako se posluje, tako što će zavesti prvo rigoroznu kontrolu, zatim otpuštanje svega što nije rentabilno i na kraju poskupiti cenu tog energenta. Je li tako? Tako je. I naznačiti na kraju godine jedan dijagram, prikazati javnosti i reći, evo, od kad smo mi došli, preuzeli rukovodstvo, mi sada idemo, imamo kontinuitet rasta. I naše zapravo to tuđe, sad sutra preduzeće postaje rentabilno, postaje primetno na tržištu kapitala i dobija neku vrednost. Pa zar mi nemamo takav ljudski resurs, menadžment, kako god, koji može uspešno da vodi? Problem je upravo suprotan. Namerno kroz 13 godina u Srbiji su postavljani ljudi koji nemaju veze sa poslovanjem tih preduzeća, ili imaju veze, ali im je direktiva takva da treba ga dovesti do potpunog uništenja da bi ga neko sutra što jeftinije kupio, pazario, kako god. Da. Jasno, potpuno. Dakle, srljamo u bankrot, ali prosto gledam do koje mere. Vrlo jasno se već može naznačiti da je do te mere, dok svi nacionalni resursi, kao što je u ovom trenutku u poslovnom smislu reči i PTT i EPS, je li tako? Telekom Srbije, EPS, prirodna rudna bogatstva, zemljište, sigurno kada to bude spalo i došlo u ruke tog stranog faktora finansijskog, tek onda će verovatno prestati to, a da li će to biti kasno ili ne, zavisi upravo od naroda, od građana Republike Srbije, koji anestezirani sve to posmatraju i ničemu ne doprinose da se protiv toga bore i da se za svoje unuke sada pokušaju izboriti da ne budu baš toliko prezaduženi sutra i ne budu rob u rukama stranog finansijskog kapitala. To je ono što mene zabrinjava. Zabrinjava me, ne vidim alternativu, ne vidim stvarno ni u javnom, niti evo na internet stranicama da istražujem, da surfujem, kako se to kaže, ne vidim alternativu u srpskom narodu, ne vidim u državi Srbiji alternativu u bilo kojoj organizaciji političkoj ili bilo kakvom udruženju građana, kako god, da odlučno traži od naroda izlazak na ulice, borbu protiv ovog sistema, nego čak naprotiv vidim neku pogrešnu politiku koju vode, ako sad možemo reći i za Dveri, ja mogu da kažem da se meni ne sviđa nekakve stvari, nekakvi potezi, da tako kažem, jer imaju istorijsku šansu da povedu ovaj narod, da izvedu ovaj narod, ali da bi to postigli, da bi proizveli i izvukli energiju koja još uvek, mislim, ima u ovom narodu, moraju jasno i odgovorno izneti šta i kakvi koraci će biti primenjeni i kakvi će benefiti, kakvi će koristi ovaj narod od tih njihovih koraka imati ukoliko ih bude sledio u tome. Dakle, to je vrlo jednostavan sled poteza koje je ovde potrebno uraditi. Sve suprotno od toga, meni daje do znanja da su svi nekako indirektno ili direktno prikačeni na ovaj sistem, jer prihvatiti igru u ovom sistemu
sad sam izašao malo iz ekonomske, ako slobodno, naravno, pa, mi dozvoli prihvatiti igru u ovom sistemu koji je nametnuo pravila, je saučešništvo u svemu i gubitak bilo čega, i onda tu se dolazi do raskida upravo te energije koje treba izvesti iz naroda i ovoga. To smo imali sad u ovim prethodnim izborima. I to je zlupotrebljena narodna volja, narodna nada, i ponovo je narod još deblje anesteziran. Dakle, moje mišljenje, ako jedna politička organizacija ili udruženje građana, kako god, koja bi se iz dana u dan sve više širila, želi stvarno boljitak i mogućnost da izvede prave i suštinske promene u ovoj zemlji, koje su veoma neophodne, da se sačuvaju nacionalni resursi i da se koliko toliko sačuva kredibiliteta i nacionalnog dostojanstva, u sva ova porodična za koje se zalaže blagostanja i vraćanje porodici i pokret, recimo, Dveri, mora jasno i glasno se suprotstaviti ovom sistemu. Kako? Možda hajdučkim nekim potezima, ne znam kakvim, ali smatram da ne sme se prikačiti na ovaj sistem i treba se osuditi ovaj sistem kao takav, izborna pravila se osuditi, izborna uslovi koji su nametnuti, koji prvo od izbornog zakona, sistema koji je, dakle, mnogo šta mora da se napada ovde i da se jasno do znanja postavi jedan konačno prvi kamen temeljac nekakvih sutrašnjih stvarno suštinskih promjena. To ja sad, Milane, stvarno ne vidim. Ja to ne vidim. Vidim pojedine organizacije, pogotovo recimo Pokret Dveri, da ima tu šansu, ima tu sve karakteristike da postane ta glavna nota promjena stvarno suštinskih i pravih narodnih promjena u ovoj Srbiji. I to, pri tome ne mislim da bi se trebalo suprotstaviti bilo kome, niti zapadu, niti istoku, niti bilo kome. Potrebno je samo početi poštovati sebe. Poštovati sebe, svoj narod, svoje dostojanstvo, svoju tradiciju, svoju istoriju, svoju porodicu, i kao takav potpuno zaslužuje svoje mesto u ovom, kakav god da je, svetu. Po ovako, meni se čini da određene grupe, političke stranke ili kako god, očekuju da će nekakav dim, nazovimo to dim, negde izvan naših granica se desiti, pa neka revolucija ili već šta, u nekom kasnije talasu, kao što je recesija došla u Srbiju, da će se prikačiti, onda iskoristiti taj talas i konačan obračun izvršiti sa političkom oligarhijom, političkog samoupravljanja i tajkunizacijom Srbije koja je trenutno na sceni. To je moje mišljenje. Da, razumljivo. Moje mišljenje da bi Dveri na Voždovcu, recimo konkretno, trebali da se odupra ovim izborima i da jasno iznesu zašto neće izaći na izbore, jer ne vidim da su fair. To je daleko od fair. Nemaju prostora u medijima, stalno, intenzivno se već ponavlja 22 godine jedna te ista stvar. Ja ne vidim da će išta s time dobiti. Čak ne vidim, pazite, siguran sam da i narod to negde tako razmišlja. Ako sam ja jedan član ovog naroda, sigurno da i on tako gleda i kaže, pa nepravilni su ovi izbori, nisu fair, nema ih dovoljno, nisu zdat, pa ne mogu oni tu proći, pa ne su se prikači na ovaj sistem, ma nema šanse, oni će tu biti nešto nezapaženi. A siguran sam da 70% stanovništva traži tog pravog, istinskog predstavnika naroda koji će stvarno da zastupa narod. Treba se zapitati zašto 70% građana ne izlazi na izbor. I tu treba tražiti šansu i rešenje. Da, Dejane, i treba im pristupiti. Vrlo dobro razmišljenje, ako mene pitaš. Ako građani 70% njih ne izlazi izbore, oni svi slično razmišljaju, znači otprilike kao i ja, onda ne treba ni nekakva politička grupa da izlazi na ovakve i pod ovakim uslovima izbore. To je moje mišljenje. Da se tali za onih 30%. Tako je. Neka se oni dele onih 30. Ali onda se to se intenzivira i radi se na tome, i taj narod se akumulira, i ta energija se proizvodi, i stvaraju se uslovi za stvarno suštinske i konačne promene. Opet govorim, ne mislim promene kada kažem na bilo kakve građanske ratove, ne mislim nikakve sukobe sa bilo kim. Mislim da je ovde istegnut iz ruku srpskog naroda kompletan socijalni interes, očuvanje svega što je na teritoriji Srbije i što predstavlja Srbija, i mislim da mi idemo u jednom pravcu
totalnog gubljenja svega što je srpsko. I to treba zaustaviti i treba samo poštovati sebe i kao takav na fer uslovima razgovarati sa svima, proglasiti po mom nekom mišljenju trenutno zaustavljanje bilo kakvih kretanja ka Evropskoj uniji, bilo kakvih kretanja ka bilo kome, pogledati i razrešiti prvo ove unutrašnje probleme koje mi ovde u Srbiji de facto imamo, jer se vratim sad, ako mi dozvoliš, malo i na ovaj ekonomski deo. Mislim da očigledna je namera kroz ovaj deficit planirani od 7,1% društvenog proizvoda u idućoj godini. Mislim, novca je sve manje, monetarna politika kao da ne postoji u Srbiji, a svuda u školskim udžbenicima, ako ne u praksi, stoji da vlade vode monetarnu fiskalnu politiku. Dakle, vlade vode. Ovde ispada samo se bavimo nekom fiskalnom politikom. Fiskalna politika prihoda i rashoda nam je katastrofalna, uopšte nije ekspanzivna kakva bi trebala biti, da radi na smanjenju poreza. Na smanjenju poreza, jer ako vi povećavate poreze, vi destimulišete investitore. Ako povećate poreze građanstvu, vi mu smanjujete da on odlučuje na čega će to potrošiti. Isto tako i monetarna politika mi totalno strana je, drži se onoga što sam rekao za sve zemlje u regionu, a to je precenjenog kursa koji stimuliše inostrane proizvode budu pristupačni i jeftini našim građanima i ovo malo novca što je ostalo. Kao što sam i pre neki dan rekao, izvolite kredit po visokoj kamatnoj stopi, kratkoročni, i kupujte moju robu. Sa time mi smo sve više dužni, srljamo u to, očigledno po mišljenju nekakvih kreatora, da se pokupe svi još preostali nacionalni interesi u ekonomskom smislu, govorim i svakom drugom kada je pitanje u Srbiji. Dene, nema se šta dodati, hvala ti, ovo je toliko pametno bilo da nemam reći, hvala ti lepo. Pozdrav. Prijatno. Mi idemo na jednu kratku pauzu, neće biti ni kratka, bit će 10 minuta, i vraćamo se sa Vladom Glišićem. Ovde razgovarat ćemo, dakle, o svemu i svačemu. Budite na našim talasima, mislim da će biti zanimljiv razgovor.